Knjiga Levitska, četvrta glava. Zakon o žrtvama za greh. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži sinovima Izraeljevim i reci: Ako neko zgreši nehotice protiv bilo koje zapovesti Gospodnje i učini nešto što nije smeo da uradi, ako je to pomazani sveštenik zgrešio, pa greh padne na narod, onda za greh koji je učinio neka prinese Gospodu tele bez mane kao žrtvu za greh. Neka dovede tele na vrata šatora sastanka, neka stavi ruku svoju teletu na glavu i zakolje tele pred Gospodom. Sveštenik pomazani neka uzme krvi od teleta i unese je u šator sastanka. Zatim neka sveštenik zamoči prst svoju krv i neka krvlju 7 puta pokropi pred Gospodom prednju stranu zastora u svetilištu. Neka pomaže sveštenik tom krvlju rogove stočića na kome se kadi tamjanom Gospodu u šatoru sastanka. Svu ostalu krvo teleta neka izlije u podnože žrtvenika za žrtve paljenice na ulazu u šator sastanka. Iz teleta koje se prinosi kao žrtva za greh neka izvadi loj koji pokriva iznutricu i sav loj iznutrice, oba bubrega i loj koji je na njima i na slabinama i opnu na džigerici neka izvadi s bubrezima onako kako se vadi iz govečeta za žrtvu zahvalnu. Neka to sveštenik spali na žrtveniku za žrtve paljenice. Kožu od teleta, sve meso, glavu, noge, iznutrice i balegu, sve od teleta neka iznese izvan logora na čisto mesto na kome se izručuje pepeo i neka ga spali na vatri od drva na mestu na kome se istresa pepeo. Ako bi sav zbor sinova Izraeljevih zgrešio nehotice, pa prestupi neku zapovest Gospodnju i ogreši se, a nije svestan krivice, onda kad zbor sazna za učinjeni greh, neka se prinese tele bez mane kao žrtva za greh i dovede pred šator sastanka. Starešine zbora neka stave svoje ruke na glavu teleta pred Gospodom i neka se tele zakolje pred Gospodom. Zatim neka pomazani sveštenik unese krv teleta u šator sastanka. Neka sveštenik zamoči svoj prst u krv i 7 puta pokropi zastor pred Gospodom. Onda neka krvlju pomaže rogove žrtvenika koji se nalazi pred Gospodom u šatoru sastanka. Svu ostalu krv neka izlije u podnože žrtvenika za žrtve paljenice na vratima šatora sastanka. Zatim neka skine sav loj iz teleta i spali ga na žrtveniku. S tim teletom neka čini kao sa onim za žrtvu za greh. Tako neka uradi. Pošto sveštenik tako opravda narod, bit će im oprošteno. Tele neka iznese van logora i neka ga spali kao i ono tele. To je žrtva za greh celoga zbora. Ako starešina pogreši i nehotice učini nešto što je zabranio Gospod, Bog njegov, i tako sagreši, onda kad se sazna za greh koji je učinio, neka dovede jare muško bez mane za žrtvu. Neka stavi ruku svoju jarcu na glavu i neka ga zakolje na mestu na kome se kolju životinje za žrtvu paljenicu pred Gospodom. To je žrtva za greh. Sveštenik neka uzme krvi od žrtve za greh na prst svoj i neka pomaže rogove žrtvenika za žrtve paljenice. Sav loj neka spali na žrtveniku kao loj od žrtve zahvalne. Tako će ga sveštenik očistiti od greha njegovog i bit će mu oprošteno. Ako neko iz naroda sagreši nehotice i učini nešto što je Gospod zabranio i pogreši, onda kad sazna za greh koji je učinio, neka dovede jare žensko bez mane za žrtvu za greh. Neka stavi ruku svoju na glavu žrtve za greh i neka zakolje žrtvu za greh na mestu za žrtve paljenice.
sveštenik neka uzme prstom krv i pomaže rogove žrtvenika za žrtve paljenice. Svu preostalu krv neka izlije u podnožje žrtvenika. Sav loj neka izvadi kao što se vadi loj iz žrtve zahvalne i neka ga sveštenik spali na žrtveniku na ugodni miris Gospodu. Tako će ga očistiti sveštenik od greha i oprostit će mu se. Ako bi hteo da dovede ovcu za žrtvu za greh, neka dovede žensko, bez mane. Neka stavi ruku svoju na glavu žrtve za greh, neka je zakolje kao žrtvu za greh onde gde se kolje žrtva paljenica. Neka sveštenik uzme krvi od žrtve paljenice. Svu preostalu krv neka izlije u podnožje žrtvenika. Sav loj neka izvadi kao što se vadi loj iz jagnjeta za žrtvu zahvalnu. Neka to sveštenik spali na žrtveniku za žrtvu ognjenu Gospodu. Tako će ga sveštenik očistiti od greha njegovog i bit će mu oprošteno.